Drvo koje je znalo tajnu. Jednoga dana jedan dečak je šetao livadom. Bio je umoran, pa je seo u hlad velikog drveta. Vetar je tiho prolazio kroz lišće. Ptice su pevale negde u daljini, a sunce je grejalo travu. I ne primetivši, dečak je zaspao, a onda je usnio neobičan san. Video je mesto kakvo nikada ranije nije video. Tamo nije bilo bola, nije bilo suza, nije bilo straha. Sve je bilo obasjano blagom svetlošću, a ljudi su se radovali kao da su se posle dugog vremena konačno vratili kući. Kada se probudio, dečak je pokušao da se seti puta do tog mesta, ali nije mogao. Sećao se samo svetlosti i mira. Pogledao je drvo pod kojim je spavao. Da li to mesto stvarno postoji? Upitao je. Lišće tiho zašumi. Postoji. Dečak se iznenadi. Kako znaš? Vetar ponovo prođe kroz grane. Zato što se sećam čoveka koji je pričao o tom mestu. Ko je bio taj čovek? Mnogi ga nisu razumeli. Ali kad je govorio o tom mestu, ljudi su osjećali mir. Dečak je neko vreme ćutao. Onda je tiho upitao: a da li neko može da stigne tamo? Lišće ponovo zašumi. Može. Kako? Onaj čovek zna put. Dečak je podigao pogled ka nebu. Srce mu je bilo mirno. A da li će i mene odvesti tamo? Upitao je. Vetar je blago pokrenuo grane i kao da je celo drvo šapnulo: ako mu budeš verovao. Dečak se osmehnuo. Nije razumeo sve tajne. Nije znao odgovore na sva pitanja, ali je znao da mesto koje je video nije bio samo san. I od tog dana, kad god bi prolazio pored starog drveta, setio bi se da negde postoji svet bez bola, bez straha i bez tame. I da put do tog mesta zna onaj čovek o kome je drvo govorilo.